Kada ste vi dolazili Balkanskom ulicom u Beograd, čemu ste se nadali, a šta ste dobili od Beograda? Iskreno, nadala sam se da preslikam svoj život iz Podgorice, tadašnjeg Titograda. Da imam mnogo prijatelja, da idem na najbolje žurke, da idem što češće u pozorište i u bioskop i da mi se udvaraju najlepši frajeri Beograda. I sve to sam imala. I da pristojno zarađujem za svoj život od svog rada. Sve ovo što se posle desilo, ja zaista nikad nisam sanjala. Zato je meni ovo sve tako jedna bajka. Odlučili ste da napustite RTS posle toliko godina, to je teška i hrabra odluka. Smatrate sebe hrabrom ženom? Ja jesam hrabra, ali mislim da je bilo hrabrije to što sam ja izdržala tolike godine podcenjena, tolike godine u situaciji da trpim da se moja emisija uništava i da neko dovodi u pitanje egzistenciju mog deteta. To je bilo mnogo veća hrabrost nego napisati zahtev za sporazumni raskid radnog odnosa i reći dosta, idem. A kako donosite takve odluke, srcem ili razumom? Srcem. Nisam ja mnogo pametna žena, više sam srčana. Balkanskom ulicom je napunio 18 godina i vi ste jedna od retkih koja na taj način može da otvori nekog sagovornika. Koje je vaše tajno oružje? Šta kažeš? Koje je vaše tajno oružje? A ne znam, stvarno ne znam. Ja bih rekla, i ja u školi novinarstva držim baš set predavanja na temu intervju, ali ja mislim, živele devojke, ja mislim da je možda ključ u tome ono što sam ti rekla na početku. Ja nikada nikog nisam lagala i nikada nikog nisam pokušavala da isfoliram, ni gledaoce ni sagovornike, pa ni sebe. I možda to onda osete i sagovornik i gledaoci, meni lepo, pa sve ispadne na dobro, ne znam. A rekli ste ranije da postoje ljudi koje želite da dovedete u emisiju Balkanskom ulicom, s obzirom da ste sad na drugoj televiziji, da li ćemo možda njih gledati u emisijama? Nikada nije tu stvar koja je televizija ili šta ja želim. Uvek je stvar samo mog osjećaja, da li je taj čovek neko ko u ovom trenutku može gledalcima da bude zanimljiv i otkrije deo svoje duše koji će biti značajan za život mojim gledalcima. Ja nikada nisam bila novinar koji se kitio perjem, evo ja ekskluzivno, evo samo kod mene, evo ajde, nikada. I kad sam bila prva i jedina, ja to nikada nisam izgovarala, ja sam poklonik dobre priče. Te tako i na novoj televiziji zvaću u goste isključivo osobe koje mogu da ispričaju iskreno i nežno i duhovito svoju životnu priču koja gledaocima negde može biti putokaz za neke njihove dileme. Vaša ćerka se bavi totalno drugim, mislim usmerena je na totalno drugu sferu u odnosu na vas, ali šta ona kaže na vaše romane? Je pročita ona? Kako ona to? Lenka ne čita romane, ali Lenka je uvek moja podrška u svakom smislu. Pre svega podrška je tako što me ne nervira baš mnogo. Nikada nisam imala neki problem sa njom koji bi mene blokirao. Mislim da sam uspela negde da je dobro vas pitam, da je napravim pristojnom devojkom koja zna sama sa svojih 19 da negde vodi svoj život. Te tako ona je jedna ličnost koju ja poštujem, ja neka druga koju ona takođe poštuje i beskrajno se volimo. I ona je uvek tu, zaista. I večeras je tu, i kad nije tu, ona je tu. I prosto, kao svakoj majci, pretpostavljam, Lenka jeste moja inspiracija, ali mislim da će pročitati knjige jednog dana prvo njena ćerka, moja unuka, pa tek onda ona...